Ciao moi Ljudi, ja nisam, nije. Ciao moi Ljudi, dobrodošli u jedan novi vlog. Ne znam više ni koji je vlog po redu. Htjela sam da vam otkrijem današnji jedan moj, jedan, da kažem, jednu moju posetu doktoru. Držim ovako zato što sam ja inače sada trenutno kvazimodo u faci. Zašto? Zato što jednostavno, znači, ovo nije niti krivicom Pirsera, niti krivicom bilo kog drugog, nego samo isključivo mojom krivicom se desilo. Nisam da vam pokazujem, ali ne znam, verovatno se malo i vidjelo. Tako da. Tada! Pogledaj što sam samo sebi napravila. Imam geler doslovno ovde. Ovo je geler. Tako da, ovo sam ja. Ovo je moj kosa. Sutra imam na šišanje, na farbanje, vidjet ću već šta ću da radim za kosu. Da li da je pustim, tako da bude malo to neko gasu, ili ćemo možemo da je skratim, vidjet ćemo već šta će da bude, sve o svemu. Kada sam pirsala ponovo obraze, posle ne znam nija koliko dugo, baš jako dugo je prošlo, sutradan, mislim, već, znači, još uvijek je ta, iako sam ja to 6 puta pirsovala, još uvijek je sama ta rubica u, da kažem, procesu zarastanja. I samim tim sam htjela da vam kažem da, vidio, da je, da sam povredila tu stranu. Nešto sam onako nešto rada papi i onda sam povukla zajedno sa minđušom nazad povredila. Ništa me nije bolilo, vratila sam. Međutim, to je sutradan bilo još veće. Pa onda, mislim, ne veće, nego kažem da je otok bio ovako malo, još kao onaj hrčak onda kada je bio. Pa onda još malo, pa se onda smirilo, pa onda sve malo veće. I onda sam ja osjećala malo pod jezikom da je to ono. I jedan dan sam se probudila, bukvalno, on je totalno ovako, vidite, pogledajte ovaj ovdje deo, ovo, to je kao neki čep, evo on ga ovako. Znači, doslovno, probudila sam se i osjećala sam kao da mi je ovaj deo skroz dole spušten, a ovaj deo kao da mi je odzatvoren. I djelo mi je bio ovaj deo, kao da je ovo povuklo jednu stranu, ovo je povuklo kao gore ka drugu. I možete pogledati. Vidite ovo, tu je mi bilo kao, bože sačeva, kao, evo ovako sve popunjeno. Kao da mu je lala ova pčela. Ta čuo kako je povuklo, to je tamo izreagovalo na drugu stranu. I onda ću lepo da poskidam i ovaj ću da skinem. I kod mog doktora Save, vidjet ćete danas, sad treba da idem kod njega, samo da odem prethodno u banku. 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 Da odem prethodno u banku i naravno nosit ću masku, hvala Bogu, to neću da razmišljam, pošto ne znam koliko ste već upoznati, ajde. Malo se kao ozbilja ta celokupna stvar, mada mislim da vi znate što ja mislim vezano za to, ali dobro, ima različitih mišljenja. Next up! Joj, Bože, ovo je tako ružno. Znači, nemojte da odradite sa svim piercingima. Ja ne mogu da verujem što sam sebi dozvolila. Prošle 2 dana, bukvalno, od kada mi se ovo desilo. I juče sam trebala da odem, međutim, uspavala sam se kod doktora Save. I evo danas, sad idem. Znači, mislim, ne boli ovo mene. Ja mogu se nasmeti, sve to stoji, ali pogledajte vi ovo na što ovo liči. Odvratno. Znači, ovo je tvrdo. Znači, mislite da je nešto tvrdo je? Ovde je, ako kad pivnem, tvrdo. Haos. Tako da neću više da vas zamaram šta je kako je. Next stop je moj doktor Sava, koji će se baviti još nekim stvarima vezano za mene. I kod koga sam već bila na jednom, ja kažem, tretmanu lica, trebala sam da idem na još 10 i bit ću na još 10, znači na svakih 10 dana po jedan, ali ovo je iskrslo vanredno. Tako da, vidjet ćete kako se u stvari ovo rešava i nemojte se zajebavati sa pirsinzima. Nemojte. I čuvajte ih,
ako već uradite piercing, čuvajte ih i čistite ih kako valja. Pazite da idete kod piercera. Ja, ovo znači nije moj piercer kriv, naravno nikako ovdje kriva ja. Koja što ima zla računa, ja koja što mlatim i rukama i nogama i onda tako sam bila potkrčila piercing. To se desilo i samim tim sam ga iziritirala i povredila tu celokupnu, taj celokupan deo gde se inače on ovaj, i piercova i gde inače on zarasta. Ništa, ljubim vas puno i neko stop. Da ćete vidjeti. Evo, stigli smo kod mog doktora. Evo, ja sam se laskala, kako sam... Ljubav, fako. Evo, da. Terazija broj 6. A sada ulazim unutra. Pela sam se kako... Dobar dan, doktore. Ovo je moj doktor. Dobro da, što vi? Spašavaj me. Ima te vide. Dobar dan, doktorka. Evo je ne doktor. Znam da nije za bolnice uopšte. Znam, mora da se seče, znam. Ovo mora se, može se odmah se izvedi. Znam. Čep. Ne čep, to svapice se sve. Pa moramo da radimo ekstiziju malo. Da, imaćeš dva končića i sa spoljašnje strane. Jel da? Ovo je baš... Da, to znam. ...inficirano. Steži zubi za... Tako da, ljudi... Ja sam samo stigla. Ja se osjećam sigurno. Eto. Idemo sad da vidimo šta ćemo sve da radimo s tim. Da li ćemo, kako ćemo da radimo i botoks i to sve. Evo da dobijete kada ste kreten. Znači, onaj ko pravi, ko se plaši krvi, ne mora da gleda. Ovu stranu nismo radili. I ovo je već konac, jer to mora da se ušiva. Ne osjećam ovu stranu, nema pojma šta radim s ovom stranom, tako da... To je to. Doktor mi je rekao da ovo još video nije. Ajde, ajde. Ćao. Eto. Ovo je daleko bilo. I, evo, kao što vidite, stigla sam kući. Evo se, trepavice. Znači, šta mogu da vam kažem? Ne znam kako pričam, imam evo, ako šaljem pogodi, poljivac. Ne mogu da ga mislim da ispravim usno. Ovo mi ide malo vamo, ali dobro, to je sve od anestezije. Elem, dobila sam Palitrex da pijem. Evo, Palitrex, neki Lofocin, to je takođe antibiotik, ali drugačije se zove, ali ovo je viski taj, da. I naravno, kako se zove bre jebote, probiotik, koji ću morati pijem, jer su baš jaki, kažem, ovi antibiotici. Nemojte mi se, vidite kako mi sve ide ukrivo, daleko bilo, mislim. Dakle, ne iz čega, nego iz moje gluposti, iz moje sprnje, ili tako već, da kažem da sam napravila sebi haos na licu. Doduše, ovo će se sve dati skinuti, nije to nikakav problem, ne znam koliko odešava imam, to jest koliko puta ovde ušivano, koliko puta ovde. Sve to kada budem se smijela, to ulazi tačno tu, da kažem, ja nemam bore ovde, znači nemam tu, ali će ući ovde u smijeljku, mislim, ko što jeste na mestu gde jeste, no... Govorim vam da narednih, ne znam ja koliko od 7 ili ne znam, utorak tek idem, znači danas je četvrtak, utorak tek idem da vidimo šta ćemo i kako ćemo, da li ćemo tada skidemo konce ili ću dalje da nastavim sa lekovima. I odoh jednim totalno razlogom kod njega, a izađoh sa totalno drugim
nešto smo totalno drugo uradili. Tako da, ovo će biti vlog broj 1 vezano za mog doktora Savu. Vidjet ćete dalje šta ćemo mi sve raditi kod njega, šta se on nudi, šta, kako inače čovjek sve radi, šta, ono, sve će vam biti onako objašnjeno. Međutim, ovo sam morala da vam podelim da znate da se ne sprdate. Znači, ovo nije vezano za onoga ko me pirsovao, niti bilo šta, ovo je čisto moja greška. Znači, čim osjetite da nešto nije u redu, čim osjetite da nešto, ne znam, izlaze ili gno, ili da nešto se crveni, ili da nešto... Znači da nešto nije u redu sa piercingom, nemojte se zezati, otići ko ja, eto, ajde da ovdje ovo nešto na telu, pa kao, eto, kao, naš, kao piercing, pa kao ušila sam nešto na to, ne, ljudi, pogledaj, ovo su obrazi. Kako god ja bila hvalila svoju kožu, eto, ovaj, i sve to super, ja ću sad ovdje imati dva ožiljka. Znači, nije za sprdnju. Ali, opet, šta da kažem, ja sam kriva i to je to. Nema tu šta drugo, ono, niti onaj ko mi je bušio, niti bilo šta, nego jednostavno ja, eto, šesti put sam bušila obraze. I eto, šta mi se desilo posle šestog puta? Opet ja kao, ma da, to brzo zarasta, kao šesti put sam ga bušila. I ono kao, zakačim jedno, zakačim drugi put. Pošto su bile malo duže šipkice i naravno zbog otoka. I naravno to mi se stvori ranu iznutra i onda krene to da se to, pošto naravno ja to nisam otišla da saniram, da lepo vidim u čemu se to radi. I onda mi je bolalo, pa objasnila vam sve na početku. Bila sam ko hrčak, tako da, eto vidite što može da se desi. A ja vas obaveštavam staviti sljedećim vlogom šta i kako, vezano da li kod doktora mog Save ili nešto drugo što vam budem snimala, vidjet ćete već kako će to sve da izgleda. Eto. Nadam se da ste iz ovog videa nešto naučili. Znači, niti trčite pred rudu, niti, na primjer, nemojte ići da se pirsete kod svakoga. Niti idite kod doktora svakoga da vam ovo uradi, da vam ovo sredi. Inače, ovo ne znam kako bi vam neki doktor sredio. Možda bi vam dala samo da pijete neke lekove, da bi vam, ali ne bi vam iščistio kako valja. Ovdje moralo je skroz meso koje je bilo ovako, mislim, koje je dalje pod čepom. A vidite, ovo je sve čep. A moralo da se iseče to neko meso. Znači, haos, vidjeli ste vam u ovome. Tako da, ja se ničega ovoga ne gadim, jer ja naravno ne bi radila velike tetovaže se da, nego mi samo smeta sa što se ovo sve nešto i dalje pod anestezijom i dalje me la. Tako da, ko će balit jednom trutku oko da mi se čitalo. Nebitno. To što ja se ne plašim, ni to što mene totalno, ono, zabole džole za bilo šta, jer ja imam već i ožiljke, imam svašta nešto, da im ja nemam taj trip kao ja, sad više nisam lepa, imam ožiljke na licu, ne može se skine, vidiš, ne može. Nego, zbog vas vam govorim, znači ne znam kakvi ste vi po tom pitanju, pazite, gde se pirsujete. Kažem, ovo nema veze sa mjestom gdje se ja pirsovala, ima veze znači, samo sa mnom, ni sa kim više. Pazite, ako vam se nešto iskomplikuje, odmah reagujte kod vašeg pirsera ili kod vašeg doktora. I to je to, budite obazrivi. I nemojte da ako ja srljate, da, ovo je šesti put da ja bušim obraz i kao, ma, to će da zaraste za dan. Džoka će da zaraste za dan, kao svaka nova... Kao svaka nova rupa, opet, izvinite, ali kao svaka nova rupa od piercinga. Evo, vidite, ne znam da balim. Njoj je potrebno neki određeni vremenski period da ona zaraste. Tako da, do tada, Jelena, pipa Alitrex. I ovaj lofocin. I probiotik. I tako, šta ću? Toliko. Nadam se da ste nešto naučili, kažem, a mi se vidimo u sljedećem od vlogova, bit će, naravno, ne znam, stvarno, balam i pljujem se na sve strane. Biće nešto zanimljivije, bit će nešto malo onako vedrije, a ne to da sam išla da ušivam, druže, obraze, da mi neko, ništa u životu nikada nisam, da! Htjela sam kažem, ništa nikad u životu nisam ušivala.
Nikada! Da, ono, da sam, da kažem da sam svesna, lažem. Jeste mi ušivano kad sam radila grudi. Ne mogu da kada, to je to, vidiš, eto, debilčine. Nikad ovako nešto, znaš ono kad se posečeš, pa kao, nikad! Sada, sam snimala bukvalno doslovno ono kao, pogledajte kako mi te se ušiva ono kao, še obraz kao. Volim vas, kruvička! Strašno. Ne dopustite ovo sebi. Na vreme sve i sve će biti okej. Ćao!